Čemu oba je? Ne, evo, piši za tebe. E, ali hoću bivšeg i sada. Ne. Ma sadašnji. Sadašnji? Ne. Kada smo imali. Skupa s njim, jel koliko ih ima?
Ne ide, ali to moram znat. Upitni. Jure. Jure, Isus. Ovo mali ga zove. No, drža, jel? Ne znam ni na to. Zimsko. Zimsko? Zimsko. Jo, sam tamo ljudno piše. Dugo bilo. Ja se jure nisla si. Grak s kobasicom. Kisele kobasice s kobasicom. To je tako. Srednja dužina. Jel te li smo? Yes. A malo. Šeri, 3.97. Šta ću pumić? Ne znam šta. Koji? Petra. Nije Laura. Laura. Čim se vidim sad je slovo.